Gospodine Krstiću, sutra, ako se ne varam, putujete za Francusku. Vaša saradnja sa školama na međunarodnom nivou, da tako kažemo, imate dugogodišnju saradnju sa Francuskom, Makedonijom, sada je tu i Rusija. Taj krug će se zatvoriti, da kažemo, ovde u Pirotu. Idete prvo u Francusku, a postoji mogućnost da posle ugostite vaše saradnike iz Makedonije, a možda i iz Rusije. Ajmo prvo da kažemo šta vas čeka sutra, pa onda po povratku. Grupa učenika i profesora Pirotske gimnazije sutra u 18 sati kreće put Francuske, odnosno u Viši, u Centar za učenje stranih jezika Kavilon. Radi se o najboljoj školi, najboljem institutu za učenje stranih jezika u Francuskoj. Po prvi put će naši učenici, dakle, imati prilike da čitavog dana imaju časove francuskog jezika, bit će smešteni u porodicama kao što su bili i do sada. Razlika je u tome što će polagati ulazni test prvog dana. Na osnovu pokazanog znanja i na osnovu završenog testa u roku od sat, dva će dobiti rezultate i bit će raspoređeni u odgovarajuće grupe, odnosno razrede. Pohađat će nastavu sa vršnjacima iz Švajcarske, Italije i drugih evropskih zemalja. Radi se naravno o čitavom odeljenju učenika drugog razreda, o grupi od 26 učenika, 26-oro. Na put će krenuti njihov razredni starešina, profesorka biologije Aleksandra Zdravković, magister Ivica Panić, profesor francuskog jezika, koji je koordinator za ovaj projekat, i ja. Jednonedeljni boravak ćemo upravo iskoristiti, odnosno čitavu jednu radnu nedelju ćemo mi biti u Višiju. Radi se upravo o onom institutu gde se i profesori gimnazije već 6 godina za redom usavršavaju, odnosno usavršavaju poznavanje francuskog jezika. Tamo smo polagali i ispite. Ponavljam, radi se o izuzetno prestižnoj školi i siguran sam da će naši učenici imati puno koristi. Pored nastave svakodnevne, kao što rekoh, smešteni su u porodicama, gde će opet biti, da tako kažem, primorani da komuniciraju sa domaćinima na francuskom jeziku. Usput ćemo obići Milano u odlasku, zatim Lyon, Veronu i, kao što rekoh, jednonedeljni boravak u Višiju. Biće vremena i za obilazak Višija, za obilazak okoline, posjetit ćemo jednu fabriku bombona po kojima su poznati širom sveta. I pomenuli smo, kada se budete vratili, očekuje vas poseta vaših kolega, saradnika iz Makedonije. Tako je. Naš povratak iz Francuske je planiran za 17. oktobar. Već 23. oktobra u nedelju nam dolaze gosti iz Makedonije, iz gimnazije Orce Nikolov. Takođe se radi o čitavom jednom odeljenju koje ima bilingvalnu nastavu. Naš tim za međunarodnu saradnju već je završio program tokom njihovog boravka koji ćemo realizovati. Akcenat i prioritet nam je u stvari nastava, tako da će njihovi učenici, a i profesori, biti uključeni u sam proces nastave, uzet će učešće i njihovi profesori, s obzirom na to da govore francuski jezik. To nije prvi put, već smo unazad 3-4 godine imali tu praksu, vidjeli da je to jako značajno za naše, a i njihove učenike. Kada su gosti iz Rusije u pitanju? Što se gosti iz Rusije tiče, oni su trebali da budu naši gosti u aprilu. Onda su nam poslali mail, u svakodnevnoj smo komunikaciji sa njima, gde nas mole da se odloži njihova poseta, odnosno boravak u Pirotu za oktobar. Do ovog trenutka nemamo povratnu informaciju. Oni su jako zainteresovani i žele da dođu upravo u to vreme kad budemo imali gosti iz Makedonije. Međutim, jedna stvar koja utiče na sve naše međunarodne projekte je prilično loša političko-bezbednosna situacija u čitavom svetu. Jedan primer, mi smo u martu trebali da budemo gosti gimnazije Orce Nikolov u Skoplju. Tada u Makedoniji situacija nije baš nešto bila najpovoljnija, bar smo mi tako procenili i odustali smo od te naše posete. Možda su iz sličnih razloga i Rusi odustali da dođu tokom aprila, ali očekujemo njihov odgovor i još uvijek je neizvesno. Mi očekujemo i dobrodošli su naravno ako dođu, ponavljam, program je spreman i što se tiče nastave i van nastavnih aktivnosti, ali ako budemo dobili naravno njihov odgovor i da će
posjetiti Pirot, obavestit ćemo vas. Dodao bih još nešto što se međunarodne saradnje tiče, a što je i tog projekta u stvari bilingvalne nastave. Pre dva dana su gosti naše škole bili predstavnici Francuskog instituta i Francuske ambasade. Gospođica Florence Kos, koja je novi ataše za kulturu. Zatim je bila nova koordinatorka za bilingvalno odeljenja i ono što je najbitnije za našu školu je da smo dobili novu lektorku, Adriane Lemaire. Ona će biti angažovana ovde do 30. juna. Potpisali smo sporazum još jedan, znači potpisan je sporazum između Francuskog instituta i gimnazije Pirot i jedna recimo od stavki iz tog sporazuma i tad i novina da Francuski institut nudi našim učenicima, u pitanju su dvoje učenika, jednogodišnje školovanje u Francuskoj tokom gimnazije. Znači sadašnjim učenicima drugog razreda će ponuditi jednogodišnje školovanje besplatno u Besançonu, s obzirom na to da su Francuski institut i Akademija iz Besançona potpisali upravo sporazum o toj saradnji. Prosto sam siguran da će biti zainteresovanih učenika, radi se o izuzetno dobroj generaciji, to je o generacija koja sada, dakle, ide, odnosno sutra, putuje za Višiju.